Jako nas raduje što su bezbednosne prilike takve u Nišu da ne pamtimo kada je bilo drastično narušavanje javnog reda i mira. Jako je bitno da živimo u gradu gde nema incidenata na sportskim manifestacijama. Naravno, ako izuzmemo finalnu utakmicu Kupa Radivoja Koraća, kada se dešavalo ranije da bude tuče. Jako smo srećni jer za sada postoji sasvim pristojna i korektna komunikacija organa reda sa građanima. Drago nam je što je otvorena policijska stanica na Stočnom trgu, to je jedna od tema. Pa prijatno smo iznenađeni da je ono, zvali smo ga misteriozno ubistvo i jeziv zločin na Kamenjičkom visu ipak rasvetljen. Mada smo pomislili da će potrajati mnogo, mnogo vremena i možda se neće rasvetliti. Takođe, želimo da govorimo i učešću policije u toku epidemije, u toku policijskog časa, ograničenja kretanja građana kada je, boga mi, nacija bila zabrinuta za opšte zdravlje. Kako, dakle, funkcioniše policija danas da... Kako je izgledao rad u minulih 5 meseci, osvrnućemo se na sve ove događaje, ali poslati jasnu poruku za leto u razgovoru sa načelnikom policijske uprave Niš, gospodinom Slavišom Virijevićem. Slaviša, dobar dan, dobro nam došao. Dobar dan i hvala što si mi zvao. Kako si, stari družni prijatelj? Eto tako, da budem slobodan, tako, ipak su ovo niški mediji. Da li kucamo drvo. Lokalni mediji, pa ćemo onako klasično, s obzirom na to se znamo 100 godina, tako na ti. Nema tako, ništa apsolutno, apsolutno. Tako je. E, dobro, iznenadio sam se prijatno. Možda nećemo onim redosledom koji sam planirao da krenemo od onog što je najnekako svežije. Kada se desilo ono ubistvo na Kamenjičkom visu, sve to bilo u senci malčanskog berberina. Jest. I još plus palj leš, bilo pitaj Boga da li će ikada i kako da se rasleti. A onda ste nas pre nekoliko dana prijatno iznenadili kada ste izdali saopštenje, u stvari ima nedelju dana, da je to, taj zločin rasvetljen sa čvrstim i jasnim dokazima. Jeste, ja sam neki dan nakon rasvetljavanja tog krivičnog dela i u razgovoru sa pripadnicima krivičke policije koji su to radili, stvarno sam dužan da s tim ljudima zahvalim, jer su radili u etapama. Prvo, desilo se u vreme kada je gro snaga, kada je velika većina snaga bila angažavana na području Knjaževca, Komalčanskog berberina. Tako da je to bilo, taj događaj uopšte bio malo u senci. I drugo, mi smo odradili tada što je moglo da se odradi, da se odradi uviđaj, da se ti razgovori sa porodicom, sa okruženjem, sa ljudima koji su znali pokojnika, da se sav taj posao odradi. Nakon toga, kažem, tih 17 dana dok je trebala potraga, to je bilo malo u senci. Krenuli smo da radimo nakon lišenja slobode Malčanskog berberina. Onda je nastupila korona, pa smo ponovo bacili akcenat na epidemiju. Nakon toga smo, da kažem, u trećem naletu identifikovali izvršioca i uhapsili ga. Kako je išlo razotkrivanje? Ajde sad, budemo realni. Dođete tamo, vi imate spaljen leš, ono krećete od nula, je li tako? Pa dobro, na početku radi forenzika, je ta koja radi svoj posao. Sad to radi razne logističke službe. Nisto logističke službe, to su službe u okviru kriminalističke policije. Ali pretraga telefona, pretraga baznih stanica, forenzika i tu se prikupi sve to što može da se prikupi. Onda se radi jedna analiza, trijaža svega toga što se donese sa lica mesta. Zatim kontakti, razgovori sa porodicom, sa okruženjem, sa ljudima koji su ga znali, pošto pokojnik bio pasionirani lovac sa lovcima. Mi smo išli na područje drugih, opet taj famozni Knjaževac, gde on lovio tamo. Pa smo išli da obavljamo razgovore i sa njegovim prijateljima, sa lovcima, jer u početku se ličilo na to da nema motiva. Ali nemoguće da nema motiva, čovjek je mrtav. I onda dođe se do negde, lupi se u zid, pa se onda vrati 5 koraka nazad, pa se analizira da nismo nešto propustili. Ovo je odlično odrađeno, to je odradila, da kažem, pošto imamo tu u okviru kriminalističke policije, imamo operativu, kriminalističku tehniku ili forenziku, imamo ljude koji rade bazne stanice i taj pismeni deo, po znacima navoda, službe. Zatim imamo analitiku, svi su oni dali doprinos i ovo je po meni jedan primer klasičnog timskog rada. Ja nadam se da sam im pomogao time što sam bio ubeđen da će rešiti i ljudi nisu imali pritisak da mora da se radi po svaku cenu i da se radi ajmo, nego jednostavno neke stvari se odrade kad su zrele. Osumnjičen je, nažalost, brat. Problem je pravno-imovinski odnosi. O tome će više na sudu.
Da li ste zadovoljni mlađim kadrom? Nešto o čemu smo nas dvojica stalno u programu govorili, to je da je policiji potrebno mladih policajaca, što više imali smo 70 policajaca je primljeno u posljednje dve godine ili više, koliko? Pa više. Sada imali smo 40 i sada je primljeno ukupno 51 policajac i vatrogasac, zadnja ekipa. I ovo što malo sam... Su dobri detektivi ti mladi. Prekinuo sam te, pa nisu još ovaj. Zato što, a vreme mora da uče. Mislim da je svaki posao i ovaj naš je zanat. Ja sam diplomirani pravnik, ali ja sad ne umem žalbu da napišem. Ali možda sam naučio nešto... Pa moramo da naučimo nešto u tom, ovaj zanat. I drugo što ti, bitno je da su oni potencijal. I mi smo sad imali polaganje zakletve za dan policije pre nedelju dana. Mislim da je najsvečaniji deo u tom našem danu policiji su dve stvari. Prvo je polaganje cveća na ploču našim poginulim kolegama i druga stvar je polaganje zakletve tih mladih momaka. I to je za mene jedan vrlo svečani čin i mi smo to, da kažem, i snimali, dokumentovali, oni su dobili te svoje diskove, fotografije, gde, otprilike, to je, ja iznosim svoje mišljenje, kao i ti što iznosiš. Ja kažem, ovo što ste vi sad završili, to je centar za osnovnu policijsku obuku. Sam naziv kaže sve to. To je ništa. Treba im 3-5 godine da počnu da grizu, da razlikuju dobro. U stvari, oni znaju da razlikuju, ali da se definišu, da se profilišu, da uče u starije kolege i da teorija je jedna praksa. Apsolutno. Nekad treba prelomiti. Nekad, i oni znaju, prava i pravda, pravda su dva različita pojma. Vrlo često znaju. Apsolutno. Ako dođemo blizu, onda smo super. I dobro, mladi imaju volju. To je to. Imaju volju. I čini se da ponovo, prošli ste kao policija, vrlo težak period, period izazova, kad nije bila tako popularna, ali čini se i za vojsku i za policiju sve više i više zainteresovani. Meni je iskreno, ja kao i ti krećem se po ovom gradu i imam dosta širok krug i poznanika, da ne kažem prijatelja. I onda kad me neko pozove ili kad u razgovoru, ja sam automatski se spreman da mi se neko žali. I onda, ali bi se desilo nekoliko puta i to sve više, da mi neko kaže, skoro su me, ne znam, kod metroa ili u Knjaževačkoj zaustavili ovi tvoji. I ja sam već spreman na raspravu da kažem, 100% si nešto kriv, a u stvari čovjek hoće da mi kaže, lepo je bilo, uljudno, ljubazno. Ja kažem, ono, da se vratimo, nije teško biti fin. To pokušavamo i ja sam zadovoljan da ponašam, uvek ima, nikad nismo zadovoljni do kraja. Nikad neko neće biti zadovoljan sa nama do kraja. Ali ja kažem, tu smo da gledamo da budemo dobri. Ja moram nešto da pitam ovako, bit ću slobodan. Stalno me plaši ona kamera na Banjskom putu i vrlo je često. I više krijete se, postali ste mnogo lukavi iza žbuna i u poslednje vreme menjate lokaciju i sad ste se sakrili. Da. Naročito imate par pozicije gde oni od ozgo ne mogu da vam dojavaju da ste sakriveni. Jeste, ali... Šta se dešava s tom kamerom? Ona samo plaši ili snima pa... Možemo da očekujemo da nam stigne, ne znamo, pojasni nam malo, Slaviša, šta smo da... Neću. Nekad plašimo, nekad snimamo. Tako da, ali kao što... Ali toliko nalaze skrovita mesta, ja sam govorio, ljudi, vodite računa kad idete prema banji. Molim vas, poštujte, 50 je maksimalno dozvoljena brzina, vodite računa na 40, policajci ne staju baš na 40, nisu pokvareni. I to je dobro, znači, uglavnom kontrolišu tamo gde je 50 ograničenje, ali par štekova opasnih i oni od ozgo ne mogu da blenduju. I vrlo često i stvarno se korektno i lepo vozi. I nema udesa na banjskom putu. Pa nema, nažalost, ja ti smo pre emisije pričali uopšte i o rezultatima. Mi smo svim rezultatima zadovoljni i svuda smo u plusu, da kažem u tom pozitivnom plusu. Nažalost, kod saobraćajnih nezgoda smo isto u plusu, ali u negativnom plusu. Ne po broju saobraćajnih nezgoda, nego po broju stradalih lica u saobraćaju. Ali, nažalost, tu ne možemo da utičemo. Koliko god da ti rasporediš patrole, planove, pokrivanje i sve to, nikad ne znaš da li neko vozi nervozan, da li lud, da li pod alkoholom. Na sreću ima manje alkohola i kao i ti krećemo se i na proslavama. Sve više ljudi se voze taksijem, sve više se tu šeta, sve više se ne pije kad se vozi, ali nažalost imamo taj negativan trend po broju stradalih u saobraćaju. Nema veći broj saobraćajnih udesa, ali ima veći broj neka negativna karma, kao što je, gledamo ovdje da bude dobra statistika,
pre dve godine je, cele godine je bila statistika dobra i na kraju godine u decembru mesecu je voz natrčao na autobusu u Međurovu i bilo je katastrofa. Da, ali generalno jesu Nišli dobri vozači. Kakve su nam ulice? Mislim, kakve su? Te ulice, brate, nisu projektovane za ovoliki broj automobila. Vi u SUP-u sigurno znate, ne znam koliko, 50 ili 70 hiljada automobila više u poslednjih nekoliko godina na čitavoj teritoriji. Jedan od podataka... Pa vidiš sam koliko je problem sa parkiranjem u gradu. Parkiranje, stambene zgrade koje se... Jesu često spratnice, ali pitanje je da li te stambene zgrade sa stanarima koji imaju ne po jedan, po dva automobila mogu da se normalno parkiraju. Naravno da ne. Dakle, uslovima kada imamo gužve, uslovima kada se rekonstruiš ulici, sad se kod Vatrogasnog doma rekonstruiše Vojvode Mišića, trebalo bi popodne da to. Dakle, mi smo jako se dobro snalazimo u saobraćaju. Jako smo i tolerantni, međusobno propuštamo jedne i druge. Mnogo je prekršaja, naravno, i oni koji parkiraju četiri migavca, ali to funkcioniše, neverovatno, ali funkcioniše. Mislim da imamo negativnu, samo Niš nije gužva u saobraćaju, malo treba budemo tolerantni, malo je gužva u saobraćaju krajem radnog vremena, od pola tri do pola pet, ali ljudi, budimo svesni da je to za ovoliku varoš ništa. Mislim da je u Nišu malo izraženija navika ta četiri žmigavca. Da četiri žmigavca služe da se upale ako čovek je u kvaru, ako je tehnički, ako nešto se dešava. I ja jednog dana za vreme, ajde u tom nekom špicu, posle 12 sati, kad sam prolazio kroz grad, ja sam brojao na 8 mesta sam video ja. Pa sam zamolio kolega iz saobraćajne policije, prođite i pitajte te ljude da li im treba pomoć. Nemoj da ih kažnjavate, nego idi da patrola prolazi, samo pita, gospodine, da li vam je vozilo pokvareno, da vas sklonimo. Nažalost, nigde nije pokvareno. Samo je ili da žena kupi nešto na brzinu, ili da nešto završim na brzinu, to je, a stvara kolaps. I stvarno je bezobrazno. Ja razlikujem dve vrste migavaca. Prva grupa, to su ljudi koji gledaju, bez obzira, napravit će prekršaj, staće da se kupi, svi mi to radimo, ali hvata desnu stranu, pa popne dva točka na ivičnjak ili malo zahvati od trotoara malo, pa ti omogući da se dva vozila mimo iđu. Ali, stvarno smatram bahatim činom u saobraćaju, kada ti usred Dušanove ulice, usred špica, ne popneš auto, ne zavučeš na desnu stranu, nego na sred trake upališ četiri migavca i to. Apsolutno. To je vrhunski po meni bezobrazno. Pa skreni malo desno, napravi da te lakše zaobiđe, popni, parkiraj, ne znam kako. E, to zaista zna čoveka da iziritira. Mislim da tu imamo lošu naviku, čak više nego u drugim gradovima. I jednostavno morat ćemo to da više... Da, evo, počeli smo da blokiramo onim, to je dobro, pretpostavljam sa vama, sekretarijat za stambeno komunalno, s onim plastičnim stubićima. Eto, malo po malo, već smo neke prostore ogradili, ali morat će da se interveniše i morat će da se reaguje, naročito u tom špicu, ajde da kažemo, kad zna da se zakoči. Koliko vam je semafor policiji pomogao u centru Niša? Sad se mnogo lakše, ne mora policija da angažuje policajca kod kauča i u centru. Apsolutno, da, apsolutno. Sad, ja mislim da opet, mada ja vidim da i dalje ljudi nemaju naviku, što pešaci, što vozači poštuju, ali pešaci treba još malo da budu disciplinovani, ali inače nama pomaže, apsolutno. Da, nekako stalno smo kod saobraćaja. Slaviša, meni se čini da bi morali malo edukaciju, da bi morali bicikliste šaljemo da polažu neki ispit, svaka čast rekreativcima i onim profesionalcima, za njih ne važe semafori u gradu. Si primetio ti to da kolona stoje, ali biciklista retko kad će barabar sa nama da čeka semafor? Mene lično kao vozača mnogo strah od njih. Mene strah će izleti čovek. Nepredvidivi su, drugo što mi u Nišu nemamo, nažalost, biciklističke staze. I to je, oni su nigde, oni su niđu pešaka i automobila. I ne znam, ja sam lično od njih mnogo naplašen. Imamo periodično neke saobraćajke, na sreću, lakše. Ti padovi, udaranje i to. Jesenas ih je bilo sigurno 7-8. Jesenas, ne znam, u ovoj godini. Ja, znaš što je meni? Ja sam savjetao ovde, kažem, saobraćajno pravilo broj 1. Evo i sada ponavljam. Dakle, biciklista je dužan ako želi da pređe pešački prelaz, da siđe sa bicikla, gura bicikl pred sebe i tako pređe pešački prelaz. Imao sam situaciju, čovek se našalio, uzvratio osmehom, a kako bi drugačije. Vozim ja iz pravca banje, kružni tok i onda kod ideje
tamo kod će prelaze biciklisti, onako preko pa kaže, aman Žiko, pešački prelaz, je kaj, aman brate, siđi iz bicikla, ka što si lazim, vidiš me, pa nisam te video. A je ukočio, naravno, ispred pešačkog, ne jedite jade, ali sam ga video da on. I sa šta ti njemu da kažeš, on očigledno ne zna da treba siđe sa bicikla pređi, on sam o tome govorio. Našali smo se ljudima, mahnu smo jedni drugima, nema razloga se svađamo i to je to, ali nema pravila. Gledam ovde kod pivare, retko kad će biciklista da stane da čeka. Ne, levo, desno i pravo. Pravo, duši njemu je bezbedno, neće ugroziti svoj život, ali brate, postoje neka pravila, mora se poštuju. Absolutno. Kakve su bezbednosne prilike u Nišu? Tako sam zapravo i napravio ovu najavu za priču o, aj kažemo, javnom redu i miru, bezbednostnim slikama i prilikama. Na sreću nije bilo masovog narušavanja ni javnog reda i mira u Nišu, incidenata na sportskim manifestacijama, a nije bilo ni ugrožavanja javne bezbednosti. Prema tome, uz sve ono što karakteriše grad u 300.000 ljudi, možemo da konstatujemo da smo i tekako bezbedan grad. Grad u kome i dalje slobodno može da se šeta. Ja sam ubeđen u to i Niš je bio i jeste bezbedan grad u svim ovim parametrima. Nikad nismo, nećemo biti ni ja, ni ti, a ni naši građani zadovoljni do kraja, jer ne postoji apsolutna bezbednost nigde. U gradu od 300.000 stanovnika sigurno se dešavaju krivična dela, sigurno se dešavaju prekršaji, sigurno dolazi do kršenja saobraćajnih propisa, ali mi to, da kažemo, nemamo to većem obimu. Mi smo dosta toga izgurali dobro. Izgurali smo zimske mesece, novogodišnje proslave. Izgurali smo taj kup koraća koji je po meni stvarno najrizičnija manifestacija sportska u Nišu. I tih dana nam dolaze tu navijači. Navijači je lepa reč. Mislim da tu nisu baš navijači, nego više i huligani sa raznih strana. Sve smo to dobro izgurali i mi zajedno sa našim drugarima i žandarmerije. I kažem, Niš jeste bezbedan grad. Sada su svi, da ne zamaramo gledalce vaše sa brojkama, svi parametri su u plusu. Imamo bolji, ja mislim, 1,5% procenat rasvetljavanja krivičnih dela u odnosu na prošlu godinu. A i prošle godine su ti rezultati bili dobri. Imamo pad izvršenih krivičnih dela na području policijske uprave, odnosno na području okruga. To je razumljivo zato što za onaj policijskog časa treba neko da bude lud pa da krade, siluje, diluje kada su patrole na sve strane i kad nema kretanja po gradu. I to je bilo za očekivati. Tako da svi ti parametri su dobri. Imali smo najteže to krivično delo iz prošle godine koje je rešeno pre nedelju dana. Danas imamo tu utakmicu Radničkog koja će biti isto pokrivena od strane policije. Uvek gledamo da budemo prisutni, ali da ne bude to naše prisustvo nametljivo, da i neko sa strane ne kaže da šta li je ovo ratno stanje. Jer Niš je, kažem, okej grad, Niš je bezbedan grad. Jeste, nažalost, u gradu u kojem 300.000 ljudi biće i u buduće i razbojništva i drskih krađa i skidanja krađa torbica i svega toga, ali jako je dobro da ne bude masovna pojava kao što je, ne znam, sećaš se sigurno pre 5-6 godina u Tvrđavi bilo. Pa kad se desi 5-6 situacija u roku od mesec i po dana, eto, tad je bila neosvetljena Tvrđava, to postaje jedan ozbiljan problem. Takvih situacija nismo imali, koliko je meni poznato. Nemamo serija, ima tih pojedinačnih slučajeva, serija nema. I ovo što si ti rekao, apsolutno su bitni preduslovi neke stvari koje kamere u gradu su vrlo bitne. Prvo što deluju preventivno, drugo što nama pružaju dokaze da je neko nešto uradio. Te kamere, mi imamo linkove kod nas u policijskoj upravi i onda skidamo snimke da vidimo ko je prošao, što je prošao, gde je prošao. To su podaci koji su poverljivi, koje nećeš dobiti ni ti, ni neki radoznalac, izvini što tako kažem, ali je to nešto što služi u te svrhe. Drugo, ovo što si ti pomenuo upravo, Tvrđava je niški brend, nešto što je nedovoljno iskorišćeno. I ta Tvrđava mora da bude osvetljena i pokrivena kamerama. Mi imamo kamere u Tvrđavi koje, da kažem, ajde, nešto se malo kvare, ali zajedno sa gradom ih održavamo i ta Tvrđava je sada osvetljena, bezbedna, pokrivena i sa naše strane, tako da apsolutno je. Da, to je jedna stvar o
koje smo mogli pre 5, 6, 7, 8 godina da pričamo, da, imaćemo velikog brata koji će da nas snima, međutim, to je stvar koji tekako pomaže u rasvetljavanju svih dela. Da. Dakle, videonadzor. I štedimo resurse. Često se postavlja pitanje šta je sa policajcem pozornikom. Pa promenile su se mnoge stvari, jako bi bilo dobro, ali način života i komunikacija. Vrlo često, Slaviš i ti, ja prođemo ovim gradom, pa znamo, nekada su se ljudi poznavali, više družili, pa i taj policajac pozornik imao, što se kaže, veći broj saradnika na terenu. Danas smo, svi brzo živimo, niko ne može nikog da trpi, nemamo vremena, u stambenim zgradama, ne znam, dobro je ako se komšije poznaju. I taj princip rada policije iz 60. i 70. godine, ja znam kako je to bilo s policajcem, svi smo znali policajca pozornika. Svraći u naše kuće. To danas ne funkcioniš. To je, apsolutno si u pravu, i nama taj terenski radnik, odnosno sektorski policajac ili policajac pozornik, mnogo znači. Recimo, kad se desi krivično delo ubistva, to radi kriminalistička policija. Ali uvek se tu uključuje i kod nas to zove vođa sektora ili policajac čija je to pozornica, zato što on tu zna okruženje, kretanje, otprilike. Ja kažem, ako ništa drugo, zna se ko kad u to vreme sinoć, možda je neko šetao psa, možda neko džogirao, to ljudi znaju. I to je, ti naizgled benigni podaci mnogo znače. Očevici, kretanje, taj dolazi tu. Ne treba to da bude sreski špijun, ali je čovek koji je pristan u tom kvartu. Kako I to je apsolutno. I jedino što ovo sad moram samo da... I videonadzor sam teo da kažem, dopunjeno sa videonadzorom. A što tiče policije, nažalost, mi u Nišu nemamo dovoljno broja policajaca. Imamo manje od republičkog proseka. Imamo nekih 2,6 policajca na 1000 stanovnika, a trebalo bi bude 3,5. I to je ozbiljna cifra, ozbiljan pomak. Mi smo na to ukazivali našim šefovima, odnosno o Ministarstvu unutrašnjih poslova, i naši zahtevi su usvojeni. Tako da ovo što ti pričaš prošle godine i pretprošle godine prijema ovih mladih policajaca, to je iz tog razloga i tu su naši zahtevi usvojeni i bit će to dobra priča. A ovo što tiče policajca pozornika, neke tendencije se menjaju. Nekad nije bilo vršnjačkog nasilja toliko u školama, pa mi smo sad dužni da imamo, odnosno bacili smo akcenat na vršnjačko nasilje, pa imamo školske policajce, a nekad ih nije bilo. Tako da jednostavno imaš ograničeni resurs koji mora da preliraš. Nećeš pre, a kad dođe septembar mesece, onda imaš policajce koji mora budu u blizini škola, da, zbog bezbednosti, zbog tako svega. I kako će, dobro, video kamere su tu da pokriju taj teren, mada, što kažemo, vremena su se promenile, ali onaj stari princip kako je to bilo kod mene na bubnju, policajac ide pa danas kod mene, sutra kod drugog komšija, šta ima novo, pa popije kafu, pa kolega, pa deco, čije ste vi, kako ste tu sustavi, koji su ti roditelji, odakle su došli, pa sa nama, pa znao je policajac. Znao je policajac da izvadi bombone, da nam da orahe, bademe. Stvarno je to bilo tako usput. I danas teško izvodljivo, drugačije i društvene mreže i potpuno se mnogo toga promenilo. Možemo da maštamo i da se sećamo. E da, pričali smo, jedna od tema bi trebalo bude i vršnjačko nasilje. Nešto protiv čega se svi mi, ajkarbu koji smo u javnom životu, na svoj način borimo protiv toga. I u školama psiholozi, stručni timovi rade, koliko ja znam, i vaš saradnik i dugogodišnji šef odseka za borbu protiv... Da, Bata Timotivić. Bata Timotivić. Redovno obilazi škole, priča o tome na onaj njegov plastičan način. Mislim da i po tom pitanju nismo loši, jer nismo u posljednjih nekoliko godina imali neki primjer od koga se ježila čitava Srbija. Nismo. Imamo dobru saradnju sa školskom upravom, imamo dobru saradnju sa Centrom za socijalni rad i tu ima jedna ekipa samoletičke delikvencije kod nas, koja održava kontakt i sa Gejom i školskom upravom i sa Jovićevom ekipom, odnosno sa Centrum za socijalni rad. I tu je nešto što je svesno svi vrlo osetljiva kategorija, vrlo kliza materija, gde sve što možemo delujemo preventivno, a druga stvar je da, tako kažem, duvamo i na ladno. Tako da gde god dođe do toga da je tu negde bio neki konflikt, mi tražimo da budemo obavešteni, pa da razgovaramo sa decom, pa da se uključi Centar za socijalni rad, pa školska uprava, pa da se i roditeljima objasni šta se to desilo. Mislim da je tu jedna najslabija karika
to ja pričam svoje lično mišljenje. I to sam ubeđen da su svi roditelji subjektivni, nažalost. Klizav teren, tako da je, ne može klizavi da bude. Tu je uvek neka druga strana kriva. Moje dete je anđeo, a ovi što su ga dirali, to su đavoli. A bit će da je istina negdje između. Ali kažem, tu je i onda rizikujemo da se roditelji na nas nekad ljute, ali mi jednostavno gledamo ono što si ti rekao na početku, pravo i pravda nikad neće biti u istoj čaši, ali gledamo da to bude što bliže i da jednostavno ne grešimo dušu. Kada analiziramo sve ono što se danas naziva vršnjačkim nasiljem, pa se vratimo kad smo mi bili školarci, onda smo i tekako bili u nekom vršnjačkom nasilju. I tekako. Hoću da kažem zapravo da znamo vrlo često da preteramo. Ta linija nije određena. Ponekad nešto karakterišemo kao vršnjačko nasilje, a to je deo uobičajenog života te generacije. I teško da ćemo ikada moći da izbrišemo i te čarke, i svađe, i ignorisanja, i sve to što karakteriše razvoj dece, odrastanje. Mi smo odrastali, bilo je i čarki, i tuča, mislim, ne, ozbiljnih deča i tuča, i gurkanja, i polomljenog prozora, i zadirkivanja, i ignorisanja, i nazivanja, i ruganja, i svega toga. Pa smo svi posle treće, četvrtog, na kraju osnovne škole, svi smo prijatelji, dan danas smo, svi činimo jedni za druge. A prošli smo i sećamo se kao anegdoti, komentarišemo tako, aha, vi ste činili vršnjačko nasilje na davnom. Ja kažem, vi na davnom. Idemo. Bojim se da deca ostaju uskraćena za neke stvari koje bi mogla da im znače u životu. To kažu psiholozi. Ostaju skraćena za neke stvari. Ti smo izgleda matori, čim pričamo o našem vremenu i on sad, ali je nešto što je, a sigurno je tako, nažalost. Pa jeste. Ali ono što je sad negativno, kad pričamo o tim krivičnim delima, sve ta nova krivična dela, odnosno dela koje spadaju pod visokotehnološki kriminal, to je sve, u stvari, prati sve te, da kažem, društvene trendove, društvene mreže i sve to, nažalost. Dostupnost mobilnih telefona, zatim društvene mreže. Dolazi od dosta toga da se to zloupotrebljava, da ja apelujem stvarno na roditelje da kontrolišu šta njihova deca rade sa mobilnim telefonima, šta se šalje, šta se prima. Jednostavno, tu se ulazi u krivična dela gdje neka druga deca dobijaju preteće poruke, neki sadržaj kompromitujući sniman. Jednostavno, to je nešto gdje ne možemo ni ja, ni ti, ni naši građani da utičemo. To mogu samo roditelji koji će kontrolisati šta njihova deca rade sa mobilnim telefonima, šta se radi sa društvenim mrežama. Nažalost, taj prag se spušta. I mislim da je najlakše kupiti detetu dobar mobilni telefon i onda si miran. Ceo dan ono te ništa ne pita, ne gnjavite, ne tražite ništa i to je super. Ali mislim da je to nešto što je loše. I dobro, a korona je do nekle pomogla da se ponovno... Malo, da. Ali ima jedan status mi se mnogo dopao. Bada zima više očekivao nasilje u porodici. Bilo je i toga, ali u četiri zida. E dobro, Slavića, idemo da vidimo reklame 2-3 minuta. Posle toga želim da govorim i da čujem prve iskustva nove policijske stanice. Tamo gde je bilo riskantno, to me zanima i za još neke novosti u policiji. Budite sad, da li će biti Stop Svi na sport, nešto ste organizovali sa gradom, jednu sjajnu manifestaciju. Ako ne, sad bit će na jesen, siguran sam u to. Reklame, vraćamo se vrlo brzo. Jedna od novina kada je reč o funkcionisanju policijske uprave u Nišu je i policijska stanica. Policijska stanica nedaleko od mesta gde je bilo, nažalost, krivičnih dela, gde je bilo krađa. Ne znam da li to možemo da nazovemo razbojništvom kada se... Dobro, ovo što ste rekli, drske krađe. Drskih krađa, tako je. Pretpostavljamo se, situacija je promenila sada, Slaviša. Jeste, ja sam zadovoljan, ali u svakom slučaju bi na kraju radit ćemo mi neke analize na kraju godine, manji broj krivičnih dela. I drugo što ja nemam, obično dobijam mi telefonske pozive građana, kod mene pisane predstavke, ali nemam ja u velikoj meri tih predstavki i na kraju nemam ni tih saznanja, odnosno što pratimo biltene prijavljena krivična dela, nema ih. Ali sve ovo što smo pričali ja i ti malo pre, ova godina nije uporediva ni sa čim. Nijedna firma ne može da svoje bilanse upoređuje sa prošlom ili sa budućem. Baš zbog tih par meseci korone, policijskog časa i nekih društvenih zbivanja. Ali kraj godine će reći to. Da li je bilo,
Pa nije. Teškog narušavanja javnog reda i mira tokom korone. Policajci su bili i vrlo su bili aktivni. Budući da je priroda posla tako da sam mogu da imam uvid u situaciju u gradu, stalno su menjali lokaciju, upale svetla, pa onda kontrolišu, pa budu tu jedno pola sata, sat vremena, pa druga lokacija. Bili su prisutni u gradu, ali zaista vozila nije bilo. I ne znam da li ćeš da se složiš sa mnom, ali sablasnije i lošije grad nije mogo da izglede nego tada. Puste ulice, tek smo tada vidiš šta znači onaj narod, cirkulacija. Ja sam bio željen i automobila i vozila. Ono izgledalo stvarno užasno. Ružna slika grada kada nema života. To je apsolutno. I ajde i sablasno. A drugo, ti kažeš zadovoljni ste radom policije. Ja jesam zadovoljen, ali sam zadovoljen i po našem građana. Građani nisu bili disciplinovani. Mislim da je i ta građanska odgovornost i strah učinilo svoje da su građani bili odgovorni i da više su neke stvari, ali isto to je moj lični utisak, da smo možda previše brzo otvorili grad. Ja volim kafane i volim kafiće, ali za moje pojme to malo previše smo mi ušli u jedno, da kažem, normalno vreme. Tako, ali to ja pričam, to je moj lični utisak. Ma takav nam je temperament. Zaista gledam na zapadu. Prvo smo se uplašili. Prvo smo gledali onako. Neće to nas, klasika, apsolutno preslikan temperament. Neće nas, ajde, iz Kine će da dođe, ajde, plaše nas. E, onda se neki ljudi u okolini razboleše, pa vidu smo koliko je to opasno. Pa smo, penzioneri su bili nestašni u početku. Da, da. Međutim, posle se ispostavilo kada je vrag odneo šalu i kad se videlo da je opasno i kad su došle ove restriktivne mere, da su penzioneri najviše poštovali ta pravila. E onda nam je sve to osadilo. Kažem, ajmo realno, tim životom mogu da žive zapadnjaci. Je tu ta socijalna i fizička distanca njihov stil života. Kod nas, brate, želimo da se zdravimo, pozdravimo, da budemo obučeni, da se družimo, ali plaćamo i cenu. Sada ovo što se javljaju, ovi jeste virus oslabio, ali nimalo mali broj zaraženih. I pitanje, sad ponovo imamo podeljena mišljenja, ne znam, jedni kažu dobro je dok je slab virus da se to širi, da se stiče imunitet, drugi kažu opasno je, virus je prisutan tu. Previše brzo, to jeste, ali... Ja sam rekao, to je moj lični neki sud. Svi, ja i ti se majemo i volimo da budemo na tim mestima, ali mislim da neke stvari su prvo neophodnost industrija, privreda i sve to, a da je neke stvari se moglo malo sačekati, ali to nije moj... Moglo je, ali mi smo takvi ljudi jednostavno. Nije bilo življati. To je sad jedna stvar, takođe, valje prokomentarisati, nema pritiske i gužve. Znam, pasoš sam podigao u ponedeljak, predao sam pre nedelju dana, nije bilo nikakvih problema. Čak sam došao posle 8, ne znam sad da li to mogu da kažem, za sve one koji nemaju zakazan termin, preko interneta ide, prozivaju ljudi, ja sam bio kod doma zdravlja, nisam zakazivao, došao sam posle 8, žena izašla, ok, imamo do 10 sati vremena, molim vas jedan po jedan, idemo sada, prozivat ćemo. Za podizanje apsolutno nikakva gužva, to je dobra stvar. Ja kažem, ne znam da li sam subjektivan, ali ja obilazim isto i moji saradnici obilazimo te šaltere. Pre otvaranja šaltera, sada radno vreme je bilo od 8 ujutru do 8 uveča, od 8 do 20. Nakon, pošto smo očekivali veću gužvu, mi smo pomerili radno vreme od pola 8 ujutru do 22 uveča. Sa obavezom naših radnika da, iako neko dođe u 5 do 22, da ne bude vraćan kući, nego da mora da završi svoj posao. Ja imam obaveštenje da se tako i radi i ono što sam i sam video, ali ukoliko ima kakvih primedbi, otvoreni smo i, kažem, te gužve su prebrođene, ušli smo neke redovne tokove. Ja sam očekivao veći, da ne kažem, kolaps, nego veći pritisak na naše šaltere. Tako da svaki šalter je otvoren, građani završavaju to. I samo još jedno obaveštenje, ponesite obavezno zaštitnu masku, tamo je policajac ispred koji vas upozorava da ste obavezni da stavite zaštitnu masku. Tako je. Dakle, učinite to da ne dođete u situaciju, čekate žena prvo da vrati pa vam pozajmi zaštitnu masku. Delimo i mi, ali gledamo da uštedimo, delimo i mi. Nisam ja tražio, sam vidio koliko je sati, pa ajde sam čekao da to bude elegantno. Dobro. To je jedna stvar, posle 8, znači možete, ali najbolji način mogući je se zakaže, dođete u zakazan termin i to je nekako bez stresa. Ovo je na rizik, vidite. I ja ponovo koristim da apelujem na građane. Mi
pre podne imamo gužvi, ali nama je mirna savjest jer šalteri rade do 22. I vidimo da pre podne ima gužvi, a desi se u nekom periodu posle podne da nema nikog. A to je malo apsurdno. Prepodne radimo, kako ćemo popodne slobodno? Pa ne znam, možda... To je malo čudno. Možda nam treba libi da izađemo s posla. Znaš. Da, to je ta situacija. Samo da završim nešto. To je ta situacija. Da, stvarno nelogično, prepodne svi radimo, valjda, ili dobar deo radi. Pa posle podne su manje gužve. Ja apelujem na građane da dođu i posle podne. Ja sam došao oko 8, 8 i 5, završio sam u 15 do 9, još sam se sito ispričao sa ljudima koji su bili tu. Lepo se ispričao smo, izdružili smo. A tako mora da gledamo. Mora toleranciju saobraćaj. Ja sam pre par dana apelovao na građane držao stojanje, što bi naš zajednički prijatelj, Perica Stojanović, Peki Duga, rekao, kaže, uvek drži odstojanje, nemoj da mu se nabiješ u auto, koncentracija padne. Dakle, jako je dobro da nema incidentnih situacija kad se sudare dva vozila, tuče, svađe i svega toga, zato držite odstojanje, imao sam situaciju, me lupio čovek pozadje, nego sreće što sam ja bio, pa sam bio toleranta, pa se nasmejao na kraj, on sve to pogleda. Nije da nije ništa, ali završilo se onako relaksirajuće i apelujemo, dakle, dešava se i to. Dakle, sve može se završi, posle se kajemo ako skačemo jedan drugome za vrat, pa interveniše interventna i tako dalje. Dakle, cilj nam je ovog jutra da pošaljamo poruku, proživjeli smo teško vreme, znamo koliko je važno druženje i život, ajmo da ne otežavamo jednim drugima situaciju, sve može se reši, ne trebate nam uvek vi policajci da rešavate sporove, a kad smo sa policijom da jedne i druge više poštujemo i cenimo. Apsolutno. I da Niš bude tako i dalje ovako bezbedan grad. Ja sam ubeđen, bit će tu oscilacija, ali Niš će biti bezbedan grad. Da, evo samo za kratko, komunikacija i saradnja sa komunalnom milicijom, oko komunalne problematike. Dobra, ajde kratka ocena, dobra, s tim što mislim da tu mora da bude više posla za nas i za njih vezano za buku u letnjem periodu. Da, upravo to. Mi smo pokrenuli inicijativu da grad zonira područja i da moramo, ja iskreno nisam zadovoljan kako rešim taj problem, da moramo da radimo zajedno na rešavanju buke. Da. Evo, remećenje javnog reda i mir u ugostiteljskim objektima, preglasna muzika, to je pojava koja karakteriše neki period. Porodično nasilje, da li je bilo povećeno, to smo već na neki način... Ne, imamo pad porodičnog nasilja za 18% u prvih 5 meseci. Da. E, sada, te krađe, drske krađe na otvorenom prostoru, javnom gradskom prevozu ne možda... Uvek prisutni, ali ih je manje. E, ali moramo i mi, koristimo priliku da kažemo... Ne možemo da ponesemo torbu, ostavimo je otvorenu. Dakle, uvek novčanik zna se u unutrašnjem džepu, dame neka nose torbicu ispred sebe. Moramo i mi da vodimo. Ko se čuva i Boga čuva. Apsolutno. To je to. Opšta bezbednost, to smo rekli. Sportske manifestacije, imamo večeras utakmicu, ali to je jedna utakmica koja ima svečani karakter zbog Cakija. Tako je, ali bez obzira uvek preduzimamo mere. Tako da će biti preduzete i večeras. Još jednom, cilj nam je bio, nekog beše kampanje, pa gužva, nešto, cilj nam je bio da čestitamo baš tog dana kada je dan policije, nego se zalomilo, to bude nedelja. Tako je, nedelja, to su obaveze u Beogradu i... I tako, ali čestitamo svim policajcima još jednom sa izvinjenjem i kažnjenjem. Posebno mi je drago zbog tih mladih policajca koji su položili zakletvu, koji ćete vi, matori, da ih prekalite u dobre detektive policajce. Živi bili, hvala još jednom. Hvala tebi, Žiko. E, tako, u nastavku programa, da, reklame, ostalo vremena samo za reklame i kraj. Hoće li reklame? Jedna zanimljiva vest. Željko Bradović ostaje trener Fenerbahčea, bez obzira na sezonu koja nimalo nije za slavlje. Još 3 godine bit će, to je sad u sportskom bloku vest koja se prenosi. Iznos ugovora nije poznat, ali je zaključak da je Fenerbahče ozbiljan tim. I to je karakteristika ozbiljnih timova, da bez obzira na učinak u toj sezoni, ako je neko trofejan, pa kao Željko najtrofejniji, da se daje nova šansa, dok mi menjamo trenera. Mi smo i Radomira Antića
smenili posle onog svetskog prvenstva u Južnoj Africi. Imamo još Bisera koliko god hoćeš kod nas. Retko kada treneru damo drugu šansu i kada ne ide u sezoni, do duše. I takvi smo da je pritisak javnosti obično jak i veliki i to nekako ne izostane. U predizbornoj smo tišini, što bi se reklo, ali ta tišina je samo u ovim tradicionalnim medijima, našim, što bi se reklo, televizije, radio, štampa. Inače, kampanja će biti tekako aktivna na društvenim mrežama i čini se da će najaktivnije biti u naredna tri dana. Mada, već svako od nas i zna kako će, šta će, da li hoće ili neće. I ponavljam još jednom, teško da, bez obzira na kršenje, nekršenje nekih predizbornih pravila, mada niko neće da se time bavi, niko nije luda, dovodi sebe u neki rizik. Svako već zna za koga će i šta će u nedelju i teško da će ma šta da se pojavi, promeni, ma šta da kaže, neko promeni naše mišljenje. Sazreli smo demokratski, malo. Ima prostora za još sazrevanje, razume se. Želim vam prijatan dan, lep vikend. Iskoristite ga na najbolji mogući način. Subota i nedelja jeste promenjivo oblačno, jeste da ono, možda se desi pljusak i kiša, ali neće biti hladno i ta kiša neće trajati čitav dan. Već, što bi se reklo, na oblak. U subotu maksimalna 25 stepeni, u nedelju 21 stepen, dakle, idealna temperatura. Možda ne bi bilo loše da deo dana provedete u prirodu. Negde. Želim vam prijatan vikend, sve najbolje. Još da kažem da ćemo, kao i svaki put, tako i ove godine, organizovati poseban program u nedelju, u večernjim satima, kada počinju da se broje glasovi. Dakle, ostanite uz nas. Na velikim televizijama čućete šta se dešava na pokrajinskim parlamentarnim izborima, ali zato ćete na lokalnim malim televizijama da znate kako izgledaju rezultati u opštini Palilula, Medijana, Crveni krst, u gradu Nišu. Dakle, tamo ne možete da saznate vesti koje su ovde na lokalu aktuelne. Zato budite u Zonu Plus. Prijetno i svako dobro.